Jedva čekam da se dokažem. E, deco, ajde da pravimo voz. Kako? Evo, ja ću da budem prvi, ti ćeš da budeš drugi, a Mrki treći, onda ć... Jao, to je graciozno! Hoćemo popijemo još pa jedno piće. Pa ne, nema više ni kapi, sve ste popili. Ja bi pio nešto. A kod mene onda? Jel pun frižider? A ne, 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 idemo kod mene, ja imam pun frižider. Idite vi, sad ću ja, samo da se malo uredim.